Dobro. Ok, kids, malo pre roka, mada mi malo iza plana. Nadam se se ne vidim dok snimam. Evo ga, tako je. Da, da, da. Ok, jedan flomaster, drugi flomaster, valjda će jedan da piše. Još jedan dosadan čas iz energetske elektronike 2. Međutim, međutim, mi nismo upalili svetlo. Pa sam tamniji no što sam inače. E sad ne mogu zbog ovoga da sečem ponovo. Pa to vam je što vam je, neki ja da se bolje vidi. Prije nego što sam obrisao tablu, napravit ću pauzu posle da obrišem tablu, obrisat ću samo jedan deo table, to je ovaj deo ovde. I na tom delu ću da pišem nešto što se tiče izvora za napajanje. Dakle, pobudnih generatora u kopu. Dakle, to nije nehomogeni deo. Dakle, nehomogeni deo je način vam pravi, prinudni odziv vam prave generatori. Ok, to su ovaj i ovaj. To je ono što možete da imate. Ostali kontrolisani su rezistivni elementi, kao da su otpornici, oni su naša sledeća tema. E sad ovako, ove E-ove i I-ove vi obično pakujete u nešto što se zove... To je još iz U-vektor. Dakle, nije baš zgodno da ga zovemo U-vektor, nego kako ćemo da ga zovemo? Ajde ovako, zvaću ga ja vektor pobuda kao malo P. Ja sam ga inače zvao U-vektor, međutim, to se sad ne slaže s ovim, jer ovde sad nemam... više napone, pa pošto nemam napone, imam potencijale čvorova i dodate struje, imam slobodno slovo U, nego ajde neka to budu pobude, neka bude malo slovo, vektor P. Šta je te vektor P? Pa idete kako vam parser ide, kaže ovako, ima E1, pa onda ima I1, pa E2, pa šta god bi. I sad se postavlja pitanje, a kako se formira ovaj right hand side vektor? To sam zaboravio da vam ispričam prošli put, što sam se setio taman kad sam počeo da brišem tablu. E sad, kako se formira taj right hand side vektor? Dakle, gde će da padnu ti elementi? I-ovi će da upadaju ovde, u ovu zonu negde. I I-ovi mogu da se pojavljuju na dva mesta. Zašto? Zato što će da se pojavi ovde gde izlazi, to je sa plusom, kad pređe na drugu stranu, to će biti sa minusom. Dakle, ovde će na atom row, na atom, kako se kaže, vrsti, će da bude struja sa znakom minus 1, tako izlazi, dobro, a na betom rovu će da bude, ušto je ovo dobro ispričano sa engleskim upadežima, dakle, ova struja IG, ona je u jednačine po Kirchhoffovom zakonu za struje sa minusom, ali kad pređe na drugu stranu, to je plus 1, tako. I kod struja, može da se pojavi jedno plus 1, može da se pojavi jedno minus 1 i može da se pojavi ništa. Može da se desi da vam je ovaj čvor B 0 i može da se desi da je čvor A 0 i onda u tom slučaju nema te sa plus 1 komponente sa 0 ili sa minus 1 komponente. Dakle, šta vam treba za svaki strujni izvor? Za svaki strujni izvor su vam potrebne dve informacije. Dakle, to su A i B, dakle čvorovi, gde je on, i ti čvorovi se pamte, dakle, to sam ja zvao N plus i N minus, nod plus i nod minus, kuda ide ta struja. Te vrednosti su broj čvora, dakle, i u doba to sam brojao čvorove od 1, a ne od 0, pa ako sam ih brojao od 1, onda broj 0, koji odgovara, jeli, nultom čvoru, znači, nemoj da ga unosiš nigde. Dakle, to je to. I onda kako se formira P? Kako se od ovog P formira right hand side vektor? Tako što idete član po član, pa za taj svaki član, ako je struja, imate dva elementa, a ako je napon, kako ćete vidjeti, imate samo jedan element, a taj jedan element, jedna adresa vam kaže gde ulazi u ovu matricu. Ok? U ovaj vektor, right hand side vektor. E sad, kod napona, pošto se za njih dodaje karakteristika elementa, vi imate dodatu struju i dodatu jednačinu, a ta dodata jednačina je ova struja koju zovemo IC. Dakle, to neka bude C ta jednačina. Dakle, ovo C neka bude ta dodata jednačina u onim dodatim jednačinama po karakteristikama elementa i onda vam se tu nalazi EG. E sad, možete da radite tako što ćete E-ove da razdvojite i I-ove da razdvojite. Dakle, treba da napravite sistem. Kako ćete da napakujete right hand side vektor? Inicijalizujete ga kao nulu, pa onda kad ga inicijalizujete kao nulu, idete recimo po E-ovima i po I-ovima, ili imate, dakle, u tom slučaju biste imali E-vektor i I-vektor, koji bi imali E-vektor pridružene adrese
sa jednom dimenzijom i i-vektor koji ima pridružene adrese sa dve dimenzije. I te dve dimenzije bi bile adrese mesta na adrese jednačina gde treba da uskočite. Naravno, ako radite u Pythonu, počinje indeksiranje sa nula, pa vam to nije zgodno, pa onda su vam to brojevi ili recimo stavite NaN, not a number, koji vam kaže indikaciju, to ide na nulti čvor, prema tome nemoj da mi pišeš nigde tu struju, nemoj da dopisuješ nigde. Dakle, poenta je da postoje liste, dakle, koje za svaki element, za svaku vrednost, za svaku trenutnu vrednost pobudnog izvora, sadrže, za svaki izvor sadrže gde je on vezan u right-hand side vektor. Dakle, to je adresa, u ovom konkretnom slučaju bi to bilo C, a ovde bi vam bile u konkretnom slučaju A i B. Kojom prilikom, ako je A 0 ili ako je B 0, stavite neku indikaciju koja kaže da se nigde ne dodaje to. E sad, to može da bude napravljeno u ovoj formi, može da bude napravljeno u ovoj formi. Ako mene pitate sa sadašnjim znanjem i razmišljenjem, to bi bilo napravljeno u ovoj formi. A može da bude napravljeno i tako što imate P vektor, vektor pobuda, pa imate matricu P, koja se, dakle, right hand side vector, RHSV, je jednak P, tačka P, dakle, ovaj ovde, mali vektor. E, a kako ide ta matrica P? Ona vam sadrži šta? Sadrži elemente koji mogu da budu 0, minus 1 i plus 1. Ja sam to nekada, kada sam to programirao, zvao matrica incidencije izvora, dakle, gde idu izvori. Međutim, ovo je računarski inefficient, zato što je to nužno retka matrica i onda je bolje uraditi upravo ovo. Ne znam koliko sam vam bio blizak, dakle, ako niste ovo programirali, možda vam ovo objašnjenje nije mnogo jasno, ali je ideja bila da vam objasnim kako se right-hand side vektor puni. Zato što sad ne pričam o jednom elementu, nego pričam o nizu elemenata koji pune right-hand side vektor i onda taj punjenje right-hand side vektora ide prema adresama, a te adrese idu uz opis određenog izvora. Dakle, vi imate da je neki E, ne znam nija, 200 volti sinus omega t, aha, dobro, njega znam kako ću da računam, ali osim toga, u paketu informacija koji se tiču tog naponskog izvora treba i adresa line-a gde će ovo grova, gde će da se taj EG dodaje, taj generator dodaje. Ok? U slučaju strujnih izvora, adresa nije jedna, nego su dve. That was my point. Dakle, razlikuju se. Zbog toga, recimo, sada kažem, mada, što rekao što braća Crnogorce, poštenja pamet mačku narek, ja bih sada odvojio ovo i napravio bih E-ove posebno i ove posebno. I recimo možete da tretirate to kao istu stvar, da pakujete zajedno E-ove i I-ove, pa onda da imaju jedan i drugi dva indeksa, pa jedan indeks je kod E-ova nužno NaN. Ali time ste potrošili memoriju i zakomplikovali stvari, doduše pitanje koliko ste zakomplikovali stvari, jer može biti da je ovo jednostavnije u ukupnoj realizaciji, međutim neću sada da vas gnjavim sa tim, to su detalji programerske realizacije. To ko je od vas programera, ko voli to da radi, ko što sam ja po srednjoj školi, taj će da se snađe sa time, nije neka naročita mudrost. Dakle, my point je bio kako da formiramo right-hand side vektor od podataka o trenutnim vrednostima IG i EG, znajući kako ide povezivanje tih elemenata. Za EOV-e, odnosno za naponske izvore, ono što vam je važno, važan vam je podatak o adresi, o liniji, gde je dodata karakteristika elementa, jer se dodaje karakteristika elementa u modifikovanoj nodalnoj analizi. U slučaju strujnog izvora potrebna informacija su dva čvora. Ta dva čvora, jedan od njih može da bude nulti čvor, ako je nulti čvor, taj se izvor ne dodaje nikde. Mislim, teorijski, vi možete da uzmete, napravite kretensku stvar, da stavite ovde masu i da onda stavite strujni izvor od mase do mase. I neće ništa da se desi, dakle, taj strujni izvor će da se vrti u krug, zaista nigde ne ulazi, dakle, ništa posebno nema. Međutim, ovo je onako za ispitivanje programa, dakle, da uzmete da testirate, da vidite gde će da pukne, onako, neki singularni slučaj. Ok, dakle, to je ispitno pitanje. Dakle, završili smo to. Sada je sledeća tema da napravimo stamps za dvoportne elemente. I to je ono što sam vam obećao na početku, da će ovaj čas biti dosadan. Dakle, pravljenje stampsa za dvoportne elemente je tipično išlo tako što sam pričao četiri kontrolisane izvora plus idealni transformator. Žirator sam obično preskakao jer je suviše dosadno, sve je na isti kalup. Za ovu grupu ću da napravim da bude manje dosadno, pričat ću dva karakteristična kontrolisana izvora i ispričat ću idealni transformator. Međutim, za to
the method of stamps, ja ću da obrišem sada tablu i imam, zapisao sam koje hoću da vam predajem, pauza. Ok, unpause, dobro. I... 7 sekunde da pustim ovo vreme, evo pušteno vreme. Dakle, the method of stamps nastavljamo sa dvoportnim elementima i prvi dvoportni element koji ću da razmatram je naponom kontrolisan strujni izvor. Naponom kontrolisan strujni izvor je komponenta koja je rezistivna, koja izgleda ovako. I ovo je GM, dakle transkonduktansa, inače mi taj naponom kontrolisan strujni izvor u narodu zovemo transkonduktansa. Razvučen je napon koji ga kontroliše između čvorova A i B i mi ćemo karakteristiku elemenata napisati in terms potencijala čvorova. A razvučen je izlaz između C i D. Ok? To je to. I kako izgleda karakteristika elementa? Karakteristika elementa kaže šta je ovo GM, ovo je struja GM puta VA minus VB. Dakle, korektno bi bilo napisati GM puta UAB, a to UAB je VA minus VB, što nam je rekli, su nam izraženo preko Kirchhoffovog zakona za napone, preko potencijala čvorova. Ok, šta ja ovde imam? Kontrolišuće veličine su VA minus VB. Dakle, nemam nikakve potrebe, imam naponom kontrolisano predstavljanje. I dodajem jednu struju. Dakle, ne moram da dodajem ništa. Dakle, ovaj naponom kontrolisan strujni izvor je izabran kao prvi element, zato što on neće da zahteva nikakvo dodavanje struje. Dakle, moja M matrica, evo je ovde, matrica modifikovane nodalne analize, evo je M, ona će da bude kockasta i tu su mi samo nekakvi potencijali čvorova bi. Ti potencijali su A, B, ja ću da ih poređam ovako, C, D, vi možete ih poređati kako god hoćete, dakle, evo ga ovde A, B, C, D. Vama je potpuno jasno zašto je pisanje ovakve knjige užasno, jer pisanje knjige za ovo, da ja sad te matrice crtam, pišem u latehu, sačuvaj me Bože, to je posebno. Dakle, to je to. Ovo ovde, ja nemam nikakvog razloga da dodajem bilo kakve struje, za sad. Dakle, neka mi ovo bude samo V, potencijalni čvorova. Ako ima nekih dodatih struja, baš me briga, to će biti dodato negde dole, oni, I don't care about that. Ok? To je to. I to je jednako right hand side vektoru. A u right hand side vektoru i ovako i onako su figurisali samo nezavisni izvori. Dakle, ovi zavisni izvori se neće pojaviti u right hand side vektoru. Dakle, right hand side vektor se samo fokusira na nezavisni izvor. Ok, e sad, kako kaže jednačina? Dakle, struja ova, gm va minus vb, izlazi iz čvora C. Dakle, čvor C, evo ga čvor C. A kolika je ta struja koja izlazi? Znači, gm va. Gm, Va, i onda imam minus Vb, Gm, Vb, minus Gm, to je to. A ta struja vam ulazi u čvor D, znači ulazi sa minus, ide znak minus ispred, dakle minus Gm, Gm. Sve ovo ostalo su nule. I vi ste završili posao. Dakle, vi efekt C tu i D tu jednačimo, dakle one se pogađaju, a one su in terms A i B. Dakle, to su naponi koji kontrolišu. Dakle, nije vam više simetrična matrica kao što je bilo u slučaju da ste imali otpornike. Kada imate samo otpornike, onda je matrica simetrična, onda su kola, ne znam ja, recipročna ili već nešto, što je direktna posledica simetrije matrica. Dakle, sve to možete down to earth, te teoreme linearnih električnih kola možete da svedete na linearnu algebru. Dakle, sve teoreme linearnih električnih kola su poseban slučaj teorema za linearnu algebru. To je to. I right hand side vektor nikako nije pogođen. Dakle, ovo je bio naponom kontrolisan strujni izvor. Pauza, da obrišem. Ok, nastavljamo. Sledeći je strujom kontrolisan strujni izvor. Dakle, SKSI. Strujom kontrolisan strujni izvor. E sad, strujom kontrolisan strujni izvor je malo drugačija komponenta zato što će on zahtevati dodavanje jedne jednačine. Hajde vidimo kako izgleda strujom kontrolisan strujni izvor. Strujom kontrolisan strujni izvor ima kontrolišuću granu razvučenu između čvorova A i B. I tu vam je struja koju ću ja da zovem samo I. Ne, zovem ću IC. Ok? IC, dobro. I onda imam, sad ćemo da vidimo šta ćemo sa čvorovima, pošto sam već potrošio slovo C. Dakle, ovde je kontrolisan izvor, ok, i šta je to? Strujom kontrolisan strujni, znači bit će beta puta IC.
a ovi će biti A, B, C, D i E čvorovi. Ok? Čvorovi su A, B, D i E, a C je dodata grana. Neće baš biti in order, ali to je to. E, to smo. Prva stvar, da bih ja imao kontrolišuću struju, ja moram da imam struju kao promenljivu kola. Promenljive kola su modifikovane nodalnoj analizi, evo ovde, potencijali čvorova. Dakle, ja ću sigurno da imam potencijal na A, potencijal na B, potencijal na D i potencijal na E. A, B, D, E. I, što imamo još? Imamo dodatu struju. Dakle, gde su edit currents, odnosno koji flowmaster piše, verovatno ovaj, edit currents su ovde, u ovoj zoni. Edit equations, koje su dodate po karakteristikama elemenata, su u ovoj zoni. Dakle, ovo ovde je rows, kojih ima n, n, minus 1, a ovde imate nr, rows. Ovde je n, n, minus 1, i ovde je na. Ok? Ok, zavučam. To je to, to je to. E, valjda sam izvukao šta treba. Onda, ovde, imam srećnu okolnost da su mi... Ova linija takođe mi je razdvojnica, kao što i ova razdvojnica, pa će ovde razdvojnica da bude. I sad tih ima na, dakle ovde je puta, i to je jednako. I taj right hand side vektor ne moram ni da označavam, jer znam da strujom kontrolisan strujni izvor neće nikakav doprinos da ima u right hand side vektoru. Kao što znate, u right hand side vektoru samo nezavisni izvor. E, dobro. Hajde vidimo kako izgledaju jednačine koje karakterišu strujom kontrolisan strujni izvor. Ovo je kratak spoj. Kratak spoj je naponski izvor. A taj naponski izvor kaže ovako. Imam u čvoru A, dakle struju na čvoru A, izlazi IC iz njega, znači plus IC. U čvoru B struja IC ulazi, znači bit će minus IC, i moram da dodam još jednu jednačinu. A koja je ta jednačina? Ona je upravo po toj C struji, a to je karakteristika elementa. A šta to kaže karakteristika elementa? Dakle, na C toj liniji, čekajte, mogu sada to da napišem, ovde, kao C tu liniju, što će ta C ta linija da padne negde dole. Evo ga ovde, C ta linija. Dakle, C ti column i ovde C ti row. Dakle, ta C ta linija, C, će da kaže da je VA minus VB jednako nuli. Dakle, to vam je ta jednačina. Dakle, na A, na B ide ovo i dodajem još jednu jednačinu. S druge strane, imam ovde D i E. Aha, dobro. Iz čvora D, dakle na liniji D, mi beta puta IC izlazi. Znači imam, dakle, plus beta IC. A na E čvoru imam minus beta IC, pošto minus beta IC, pošto beta IC ulazi. E, ajde vidimo. C. C ta linija. E ta linija. D ta linija. Beta. I ata. Ata. Deta, jesam vam običao da će biti dosadan čas, deta, eta, i evo je ovde ceta. Vidite kako jedan mali element se zakomplikuje. Dakle, ovo da radite fizički, napravit ćete grešku bez greške, dakle, sigurno. Ali je stvar u tome da kad napišete program, vas dalje ne interesuje, algoritam to radi za vas, ako ste jednom sročili dobar algoritam. Hajde prvo da dodamo ovu struju IC gde treba. Struja IC, ona se nalazi ovde, na cetom, ovde se nalazi IC. Ovde će biti VA, ovde će negde biti VB, ne ovde negde, nego će oni biti tačno na tim mestima, ali sad da ih napišemo na tim tačnim mestima, pošto mi ta tačna mesta znamo. Dakle, kad ovo produžim, bit će VA, VB, ovde će biti VD i ovde će biti VE. To je to, to su ti V-ovi i struja IC koja se gađa sa centrom row. E, dobro, ajde sad ovako. Dakle, A, A, i C sa plusom, C plus plus 1, dakle, ovo je njegov stand. B, u B ulazi, minus 1, pravda? To je to, excuse me. Onda, C ti row, C
C-tier-O se nalazi dole, to je karakteristika elementa. VA minus VB plus 1 minus 1. Dakle, to se upgrade-uje. Dakle, ja sad tu možda imam već nešto. Ovde neću imati, pošto je karakteristika elementa, sve su nule. Ali u suštini, tu negde inside u matrici, zbog vezivanja elementa, vi dodajete, vi samo nastavljate ono što ste već zatekli. Dakle, ovde će biti nužno nula, pošto to dodate načine gde ništa drugo neće se dodaje. Dakle, plus 1 minus 1 su VA minus VB i to je jednako nuli, evo ta nula će biti ovde, dakle nema ništa više. Okay. Ja sam sada zbrinuo ovu jednačinu i ovu jednačinu. To je to. E sad, D i E. Iz čvora D izlazi beta i C. D, C, evo ga C. Iz čvora D izlazi sa beta, plus beta. U čvor E ulazi sa beta, evo ga ovde minus beta. Dakle, pogledajte gde i pogledajte gde se nalaze doprinosi. To je to. E sad, kako vi radite kad pišete ovaj program? Kad pišete ovaj program, vi uzmete pa to punite, pa dodajete jedan element, pa onda napravite nekoliko test kola, pa rešite tih nekoliko test kola, da budete sigurni da to radi, vežete ga ovako, onako, taj novi element, pa dodate još jedan element, pa kombinujete itd. Dakle, treba da budete sigurni da to što ste uprogramirali radi kako treba punjenje matrice. I evo kako se za strujom kontrolisan strujni izvor pune matrice koristeći metod of steps. Ovde smo dodali jednu struju. Sledeći je idealni transformator i tu ću da stanem sa dvoportnim elementima, zato što on zahteva dodavanje dve struje. Ok, be back, pošto brisanje tada. Šta kaže vreme? 21, 22. Sve više liči na svog pokojnog prethodnika Mirka Milića koji je predavao teoriju kola, koji sve uspio da zabrlja, tako sam ja zabrljao što štopericu nisam uključio u drugom segmentu. Dakle, sledeća je idealni transformator. Dakle, to su izgleda profesionalna oboljenja, isti tip demencije ispoljavamo jedan i drugi. Dakle, idealni transformator, kako izgleda karakteristika elementa? Ajde ovako, hop, hop, razvučen idealni transformator između čvorova A i B. Tačka, tačka, čvor C, čvor D. Ok? 1, N. Ok? To je to. E sad šta je? Znam da je U, C, D jednako N, U, A, B. Odnosno, V, C minus V, D je jednako N, V, A minus N, V, B. Već je početo sa greškama. To obećava. Mislim, ovo je inače potpuno uobičajeno da se skirate, neko je VB. Sledeći korak je da to napišemo u jednom redu, što će reći VC minus VD minus NVA plus NVB je jednako 0. I ovo mi je naponska jednačina idealnog transformatora napisana u formi koja vama treba. To je forma koja je izražena preko potencijala čvorova. Dakle, hop, uzmemo i napišemo ovo. Dakle, to smo završili. Da, ima još nešto. Ja sam rekao da kad se puni matrica M, ona se puni tako što dodajete na zatečenu vrednost. A šta se radi ako hoćete simbolički da računate? Radi se append stringa, dakle nastavite string, dodate nešto. I na taj način, vi na isti način radite simboličku analizu kola i ovu analizu kola koja je, e to bi mogo da vam postavim, da nešto uradim vezano za to, i koja je, bože, simbolička i numerička. Ok? Dakle, ovo je lakši deo priče, koliko ga čudno izgledalo. Teži deo priče kaže ovako. Ovde imam struju A, B, C, D i E, dakle to je E ti dodati element, i ovde imam struju koju ću ti na ovu stranu, ne, ajde da okrenem onako kako mi to elektroničarski označavamo, da je okrenem naopako. Dakle, evo je ovde struja koja će da se zove I, F. Dakle, druga jednačina mi obuhvata struju I, E i I, F. Te dve struje ja moram da odredim. One moraju da mi postanu promenljive po kojima rešavam kola. Zato ću ovde da dodam dve struje, odnosno da dodam dve jednačine po karakteristici elementa. I kako ide strujna jednačina? Kaže ovako, 1 puta I, E, dakle 1 puta I, E, 1 puta I, E. Dobro. I onda ide minus N I, F, je li tako? Amper na uveci, je li tako? Jeste minus N I, F. Je jednako 0. Čekaj da nisam nešto pogrešio. 1 puta I, E, N puta I, F,
Dakle, da je upucen u suprotnu stranu, bilo bi sa plusom, ovako je sa minusom. Ok, to je to. Dakle, uobičajeno ovako crtamo pa sam tako napisao. Baš. Dakle, šta ja sad imam? Ja u edit vektor, dakle, dodajem plus 2, dodajem dve nove promenjive. To su e i f. To mi je otkrio parser pri prvom prolasku, jer prvom prolasku je naišao koliko ima idealnih transformatora, pa ne kaže, aha, idealni transformator, dodam dve jednačine. Dakle, to je tada nađeno. U drugom prolazu parsera vi punite te jednačine. E, ajde sada da vidimo gde smo sad. Dakle, evo nam je matrica M. Ta matrica M mi je jedina i bitna, jer sad već znate šta će gde da se nalazi. Ne moram da pišem right hand side vektor, ne moram da pišem vektor nepoznat. Ono što će sigurno da mi postoji, to je VA, VB, VC, VD, I, E i IF. Ok, onda imamo ovde jednačinu po čvoru A, po čvoru B, po čvoru C, po čvoru D, po čvoru E i po čvoru F. To je to. Hop, ovo ćemo spustimo. To je to. Aj, hajde da idemo sada. Dakle, prva jednačina. Prva jednačina je... Jednačina? Da nismo napravili neku grešku? Jesmo, napravili smo grešku. Gde je napravljena greška? Šta je ova jednačina? Ova jednačina je jednačina po karakteristici lambda. A vi ste morali da dodate struju i e, i morali ste da dodate struju i f. Ok? Ovo je zapravo karakteristika elementa. A struje ove i e i f će se pojavljivati u čvorovima gde pripade. Hajde da vidimo kako to izgleda. Dakle, nismo zapravo napravili nikakvu grešku, nego smo ih pogrešnim redoslovom napisali inače. Dakle, što je opet greška? Hajde da vidimo ovako. Prva stvar, dodao sam dve struje, samo sekund, ako dodam dve struje, morat ću da dodam dve jednačine. To je ono što mi malo kvari stvari. Ajde, vidjet ćemo posle šta ćemo da radimo sa tim. Jednu jednačinu dodajem, a dodajem dve struje. Ej, pauze, neću sada da pravim improvizaciju na licu mesta, napravit ću pauzu da sredim stvar, pa onda nastavim. Ok, nastavljamo, shvatio sam gde sam se sapleo, dakle, sve je u redu. I jedna i druga jednačina su jednačine po karakteristici elementa. Šta je ovo? Karakteristika elementa strujna, ovo je karakteristika elementa naponska. A šta mi ulazi u jednačine? U jednačine mi ulaze struje i e i f. Dakle, sve je bilo napisano korektno, međutim u trenutku sam se izgubio pa nisam znao šta radim. Dakle, ajde vidimo sad kako izgleda cela stvar. Ova struja i e, gde je struja i e? Ona izlazi iz čvora A. Dakle, i e, a, ovde je plus 1. Ta struja i e ulazi u čvor b, dakle, minus 1. Struja i f ulazi u čvor c, dakle, evo ga ovde, i f će na c tom čvoru da bude sa minus 1. Izlazi iz čvora d, na d tom čvoru će da bude plus 1. Ok, dakle, sad jasno mi je šta se gađa sa čime, vidite, vertikale da vam ne crtam. I treba da upišemo još dve jednačine. Dakle, ja imam dve nove promenljive. To su struje i e i f. Ja sam njih uneo u Kirchhoffove zakone za struje. Kirchhoffovi zakoni za struje završavaju ovde. Potencijali čvorova završavaju ovde. Sada treba da dodam jednačine po karakteristikama elementa koje su izražene in terms of potencijale čvorova, ali ovde je kuriozitet to da nisu samo potencijale čvorova, već i struje koje su dodate. Ajde vidimo prvo potencijal čvorova jednačina. Potencijal čvorova jednačina je e ta jednačina, recimo kako hoćemo prvo nju da likvidiramo, jer prva piše, kaže vc, evo ga ovde, vc je sa plus 1, minus vd minus 1, plus nvb je jednako 0. Dakle, ovde su sve nule, ne pišem ništa, nemam šta da pišem dalje, sve nule. Sledeća stvar koju imam jeste jednačina
po strujama, strujna jednačina po karakteristici elementa. I ovde je nova stvar što karakteristika elementa ima dodate struje koje u njoj figurišu. Potpuno normalna stvar. Dakle, mi smo proširili sa potrebnim brojem struja sistem jednačina pod potencijalima čvorova. I to je fora modifikovane nodalne analize. Ovo da spakujete u matrice je nightmare. Ali ovako kad ga napišete i napravite katalog elemenata koje podržavate, napravite case study, onda to sve ide vrlo jednostavno. Dakle, 1 puta IE, F ta jednačina, je 1 puta IE, minus N puta IF, minus N, je jednako 0. Gotovo. To je to. I time smo završili celu stvar. Dakle, to, šta je još ostalo? Ostao je naponom kontrolisan naponski izvor. Šta će naponom kontrolisan naponski izvor da doda? Jednu jednačinu, struju tog naponskog izvora, i strujom kontrolisan naponski izvor, a strujom kontrolisan naponski izvor će morati da doda jednu struju koja ga kontroliše i još jednu struju zbog naponskog izvora. I on će morati da doda dve promenljive. Sledeće je žirator, inik, unik, šta god vam padne na pamet, širite katalog elementa. Dakle, u bilo kojoj varijanti, šta vam treba za svaki element? Informacija gde je vezan, kako su, koliko struja dodaje i gde se te struje nalaze. I to je to. I na taj način uzmete i gradite katalog elementa. E, ovo vam je otprilike kao slaganje pasijansa. Dakle, ja kad sam u Americi to radio za doktorat, ja sam se zavitlavao i to je bilo ono, aj sad nemam ništa da radim pametno, pa pošto nemam da radim pametno, onda uzmem da radim to i sad dodam novi element, dodao sam novi element, pa probam ovo, probam ono, istestiram program, istestiram sa starim elementima i novim elementom, ok, to se slaže, dodajemo novi element i tako dalje, dok ne napunite katalog elementa kojih u suštini i nema nešto previše. Dakle, rezistivni elementi su prošli. Šta ćemo da radimo sa reaktivnim elementima? Reaktivni elementi su ovo, što će reći ista stvar kao i provodnost, samo umjesto provodnosti je J omega 0C i kao L, dakle ovo C, gde je to, pardon, ovo, umjesto provodnosti ovdje će biti J omega 0L na mesto R, na mesto R, a ovo će biti na mesto G, provodnosti. I to je to. Dakle, njih tretirate u kompleksnom domenu potpuno isto kao otpornike ako radite AC analizu kova. I to bi otprilike to bilo. Dakle, rezistivna kola smo rešili, ustaljeni prosto periodični režim smo rešili, ustaljeni složeno periodični rešavate kao niz ustaljenih prosto periodičnih po Fourieru. To bi otprilike bilo to. Dakle, the method of stamps i modifikovana nodalna analiza mogu ovde da stanu. Oni mogu da budu simbolička analiza, gde vi u stringove koji su ovde, kao konstante koje će da budu u matrici, dodajete ovo ili recimo plus 1 ili tako nešto, ili brojevi na koje nešto dodajete. Ovde, u karakteristikama elementa, u principu jedan rog jednom unesete i to je to, a ovde može da se dosabira nešto u zavisnosti od toga kako ide interkonekcija elementa. Time završimo modifikovanu nodalnu analizu. Sad ću vidim kako stojimo sa vremenom i da vidimo da li ćemo da pređemo na sistem jednačajnih stanja. Da, fantastično. Pošto nisam opet startovao za pauzu, to treba da se napravi neka automatizacija. Gde smo? 33, 12 minuta. Dobro. Pauza. Ok? Sistem jednačajnih stanja. Ovo je, u doba kad sam ja bio student, bio totalni nightmare. Međutim, ispostavlja se da i na drugim fakultetima, ja sećam da i Carlos, moj drug iz Brazila, imao problem sa time. Gerard Bogadas, ne sećam se, Barry naravno, nemam pojma. U svakom slučaju, sistem jednačina stanja je sistem diferencijalnih jednačina sveden na normalnu formu. Polako. Hajde da se ograničimo prvo na linearna kola. Dakle, ja se sad ograničujem samo na linearna kola. I ta linearna kola me interesuju koje imaju dinamičke elemente. Dakle, imaju C i imaju L. Dakle, nisu rezistivne, nego su dinamička kola. Ta dinamička kola u ustaljenom, prosto periodičnom režimu možemo lako da rešavamo koristeći fazorski račun Charlesa Proteusa Steinmetza. Međutim, u slučaju da hoćete da radite tranzijente, može i tada, vidjet ćete i kako, međutim, može da bude zgodno i brzo da se svedemo na sistem jednačina stanja. Sistem jednačina stanja zna da bude dosta zgodan za simulaciju. Osim toga,
Ono što ću vam ja raditi kao jedno od sledećih tema, prvo automatičarsku temu, to je State Space Averaging. Dakle, to je Ćukov doktorat, Slobodana Ćuka, koji je uveo matematiku kako treba u energetsku elektroniku i on je State Space Averaging, dakle State Space je osnova toga. Dakle, nama je sada cilj kako da formiramo za linearno kolo koji ima Kalemove i kondenzatore u sebi, da formiramo sistem jednačine stanja. Prvo pitanje, šta je sistem jednačine stanja, to sam već rekao, to su diferencijalne jednačine svedene na normalnu formu. Prvo ovako. Hajde da pogledamo karakteristike elementa. Dakle, kondenzator. IC je jednako CDUC po DT. Ovo će tek da bude cirkus sada sa tim promenljivima i nazivima, ali o tom potom. Ovde je karakteristika DUL jednako LDIL po DT. E sad, da definišemo prvo šta su to promenljive stanje. Promenljive stanje. Promenljive stanje su one promenljive na koje tuče d po dt. Dakle, one koje se nalaze pod izvodom. Te promenljive stanja su IL i UC. Dakle, struje Kalemova i napone kondenzatora su promenljive stanje. Promenljive stanje nosi informaciju o energetskom sadržaju komponente. Dakle, ono, jedna polovina L i L na kvadrat, ili ovde jedna polovina C u C na kvadrat. Dakle, to je to. I sada, šta mene interesuje? Te sve promenljive stanja ću ja da spakujem zajedno u jedan vektor koji ću da zovem x vektor. Nekad ću da ga pišem ovako sa vektorom iznad, nekad neću. Zavisi kako budem da spolužim kod trenutku. Ok. Dakle, to je prvi deo priče. Drugo, imamo generatore. Dakle, to su IG, dakle strujni generatori, i EG, naponski generatori. Dakle, to su izvori koje imamo u kolu. Te izvori koje imamo u kolu se nalaze u right-hand side vektoru. E taj right-hand side vektor, kada njih sve spakujete, oni će da čine, e sad pazite ovo, U vektor. Zato je problem sa ovim U-ovima. Dakle, U vektor ne obuhvata napone u kolu, nego je sada u ovoj novoj nomenklaturi U vektor, vektor ulaznih promenljivih. Ok? Zašto se zove tako, pojma nemam. Dakle, on je tako nazvan. Uvek se koristi, u engleskom se zove U, kao da i oni kažu ulazni vektor. Ok. E sad, sistem jednačina stanja vam daje promenljive stanja, povezuje ih sa ulaznim vektorom, povezuje sa parametrima kola, ali postoji još jedan vektor, a taj vektor je vektor izlaza kola. Taj izlazni vektor je šta god vam pade na pamet. Dakle, bilo koje struje, bilo koje napone u kolu, mogu da dođu u izlazni vektor. Dakle, kako god vam padne na pamet, vi izlistate koje vas interesuju promenljive, te promenljive dolaze u izlazni vektor. Nema potrebe da stavljate promenljive stanje u izlazni vektor, ali možete. Čak i njih da stavite, to nije neki naročiti problem, jer će da se uklopi u isti form. E sad, šta je sistem jednačina stanja? Sistem jednačina stanja vam je sistem koji vam svodi diferencijalne jednačine kola na normalnu formu. Pošto su u pitanju jednačine koje opisuju linearna kola, sistem diferencijalnih jednačina, kada se one očiste od algebarskih jednačina, vidjet ćete ih tako, će biti sistem linearnih diferencijalnih jednačina prvog reda, zato što su sve ove karakteristike prvog reda, i C i U, i to sa konstantnim koeficijentima. Ok, dakle imamo konstantne koeficijente, sistem prvog reda. Kako će da izgleda taj sistem? Dx vektor po dt, koji nije vektor naravno, je jednako a, to će da se zove matrica a, puta x vektor, to su, kada razdvojite promenljive, plus b puta u vektor. Dakle, ovde nigde nema y parametra. Dakle, ovde ste u ovom prvom, u prvoj grupi jednačina, koje se zovu jednačine stanja, izdvojili samo u vektor i samo x vektor. Dakle, ništa od y ne postoji u jednačinom stanju. I na taj način su vam maksimalno confined, spakovane zajedno diferencijalne jednačine. Dakle, diferencijalne jednačine se nalaze ovde. A džubre od algebarskih jednačina se nalazi dole. Y je jednako cx vektor, y vektor sam ga ovde nazvao, plus du vektor. Ovo može da se napiše na ovaj način, pod uslovom, dakle stavim ovde tačkice, pod uslovom
da kolo nema algebarsku degeneraciju. Šta se događa ako kolo ima algebarsku degeneraciju? To ćete da vidite nešto kasnije. Dakle, ovo je ono što je naš cilj. I kako ćemo taj cilj da ostvarimo? Ovaj cilj ćemo da ostvarimo tako što ćemo da počnemo od tablo modela. I u tablo modelu ćemo da izvršimo preimenovanje promenljivih. Ali ne samo što ćemo da izvršimo preimenovanje promenljivih, nego ćemo da uvedemo i nove promenljive. A te nove promenljive su vam d, x vektor po dt. Odnosno, to će vam biti promenljive, dakle, jedna promenljiva u sistemu će vam biti uc, a druga će vam biti duc po dt. Dakle, to će biti promenljive koje će da budu u kolu. Ok, kako ćemo to da radimo? Počet ćemo od tablo modela, pa ćemo u tablo modelu da izvršimo renaming, pa ćemo da orderujemo jednačine po onome po čemu treba da rešimo. Dakle, x i y. Dakle, kada vi imate tablo model, dakle, t puta y je jednako c, ili c od t, ajde neka bude c od t, sasvim sve. Onda ćemo mi to t da raspakujemo, pa će to biti ovako. A, 0, 0. 0 i minus a transpon. Ovde će da bude p, ovde će da bude q, ovde će da bude 0. Dakle, 0, 0, 0, 0. Dakle, to je t matrica. Pa mi se ovde nalaze, šta mi se tu nalazi? Tu mi se nalazi i u p. Je jednako. Ovde će da budu homogene, ovde će da budu homogene, a ovde će da bude duplo v od t. To je ono što su mi nehomogeni delovi koji se javljaju samo u karakteristikama na vektor. Međutim, ovo važi za linearno kolo. Ako imate kola koja, pardon, za linearna van svake sumnje, nego za linearna rezistivna kola. Ako imate kola koja imaju kalemove i kondenzatore, negde će vam se u ovim jednačinama pojaviti c, d po dt operator. I ovde će vam se negde pojaviti, dakle šta je to, c, d, ne, d, ovde će da bude l, d, i, dakle ovde će da vam upadnu l, d, i po dt, l, d, i po dt, l, d, l, d po dt, a ovde će da budu u q matrici, oni koji deluju na napone, c, d po dt. Dakle, pojavit će vam se operatori diferencijanja. Ovo može da se malo modifikuje. Dakle, ove matrice mogu da se prepakuju, međutim, ne volim to da radim, da bude kao P0 plus P1 D po DT. Dakle, ovo su koeficijenti, ovo su koeficijenti, D po DT je operator koji se pakuje uz koeficijent. I ovde imate Q0 plus Q1 D po DT. Međutim, to je jako mali efekat ostvari, dakle, nije ništa značajno. E sad, šta je? Problem je ovde. Imate struje, neke struje su struje kalemova. Neki naponi su naponi kondenzatora, dakle, promenljive stanje. Potencijali čvorova izvesno nisu promenljive stanje, to je to. E sad, kako ćemo mi da uradimo reorderovanje? Mi ćemo da uradimo reorderovanje tako što ćemo ovu formalizaciju da izbacimo kao nebitnu. Svesni smo da postoje izvodi po vremenu. I onda ćemo da napravimo reordering tako što će ovde da bude nekakva modifikovana matrica. Ja neću sad da označavam, da uvodim oznaku koju ću da zaboravim do sledećeg časa, jer ovo izvesno neću završiti na ovom času. Gde smo sada? Sad smo na 43 minuta. Ok. E onda, pazite ovo. Ja ću da orderujem jednačinu tako što ću prvo da stavim ovo po čemu moram da nađem rješenje. Dx po dt. Dx vektor po dt. Dakle, to su mi nove nepoznate. Koliko ima tih novih nepoznatih, koliko ima promenljivih stanja. Onda imate y vektor, pa onda, šta mi treba? Treba mi to, treba da rešim po x-u, po x vektor, dobro. Dx po dt, jeste, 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 to je to. I ovde će mi to biti jednako i dalje 0, 0, duplo v od t. Dakle, nije se ovde ništa promenilo. To duplo v od t će mi zapravo činiti u vektor. Dakle, ja mogu čak i da ovo preradi. Da mi to bude, recimo, nekakvo p puta u. Dakle, to je jednako
kao što sam i ranije zvao P, puta UV. Dakle, da su ovi duplovi od T, to će biti U od T. Ok, dakle, to je vektor ulaznih promena. Šta je sledeći korak? Sledeći korak je da primenim reduction to row echelon form, reduced row echelon form. Dakle, da rešim po dx po dt, da rešim po dy po dt i ostaće mi nerešeno za x. Hopefully. Ako imam algebarsku degeneraciju, nastaće komplikovan problem. I tim rešavanjem tih jednačina, ja dobijem ovo i ja dobijem ovo. X-ove prebacim na desnu stranu, p puta u mi se, kada se to izmnoži sa odgovarajućim matricama, pretvori u b i u d. I to je način kako ćemo mi da radimo dobijeni sistem jednačina stanja. Nemojte da vas čudi što vas ovo sad zbunjuje. Pogledajte knjigu iz teorije električnih kola Baneta Reljina. Ta knjiga ima neka normalizowana stabla, neki kriterijumi koji su korektni, nije tu ništa sporno. Međutim, stvar je u tome što su to metodi koji su dobri za ručnu analizu. Ono što vam je dobro za računare jeste da to šutnete u linearnu algebru. I za to već imate gotove programe koji to rade bez greške i onda uzmete lepo neki gotovi program iz library koji vam napravi reduced to row echelon form. Reduced to row echelon form će vam rešiti po dx, po dt, rešit će vam po y, šta treba prebacit ćete na desnu stranu i na taj način ćete dobiti sistem jednačina stanja. Ovo je, verovatno nije originalna tehnika, jer to je suviše običan problem da bi bilo nešto originalno smišljeno. Međutim, ja sam to razvio za svoje potrebe, jer mi je tako bilo najjednostavnije da se izborim sa pisanjem jednačina stanja za sisteme gde imate neke sitne parazitne elemente, pa se to zakomplikuje, sačuvaj me Bože, i onda imate žestoku potrebu da koristite čak i za vrlo jednostavna kola kompjutera ili dizajn. Jer ono što ću da vam pokažem ove godine, za razliku od prethodnih godina, to je da kod ovog kalema ogroman značaj ima parazitna serijska otpornost. Zašto? Zato što upravljanje radim na frekvencijama gde je impedansa samo kalema jako mala, zbog niske frekvencije. I onda je ona porediva sa parazitnom otpornošću i onda to menja stvari, sačuvaj me Bože. Ok, dakle, ovo je bio uvod u analizu koja će da dobije state space model, dakle model stanja za linearna kola primenom linearne algebre, potpuno formalno. Osim toga, razrešit ćemo slučajeve kada vam se pojavljuju izvodi u rešenju. Dakle, pazite, od dx po dt, da li možete da dobijete nekakav izvod ulazne promenljive? Ne možete. Dakle, pogledajte, izlazni vektor vam je cx plus d puta u. Kako da nađete izvod neke promenljive? Da li možete da napravite diferencijator? Možete da napravite diferencijator. Tu se ne slažem sa automatičarima koji kažu da je to nekauzalno, ja mislim da jeste kauzalno, ali da ima fundamentalni problem, a da je taj fundamentalni problem da koli je algebarski degenerisan. Evo kolo. Dakle, ovde je R, ovde je C, ovde je V in, ovde je V out. I šta imate? Imate da je ovde struja IC, IC vam je jednako C dv in po dt, a v out je jednako minus RIC, odnosno v out je jednako minus RC dv in po dt. Aha, super. I šta s ovim? Pa dakle, pogledajte, izlazna promenljiva v out, koja izvesno nije promenljiva stanja, nije napon kondenzatora, je dobijena kao C puta x, jok, nema ništa od C-a. I druga stvar, d puta u. Aha, nema d puta u. Ima izvod od... Taj izvod da dobijete možete samo u jednom slučaju. Da imate algebarsku degeneraciju. I tako možete sa više rangova algebarske degeneracije da dobijate izvode više dela. To je recimo nas budilo kad smo bili studenti, međutim sve se vrlo jednostavno pokaže kroz algebarsku degeneraciju. Dakle, po meni, ovo pitanje nema, ovo kolo nema problem kauzalnosti. Ovo kolo ima problem algebarske degeneracije. A taj problem je ujedno i rešenje. Imate potrebu za takvim kolom. Šta je karakteristično za algebarsku degeneraciju? Da nedostaje jedan početni uslov. Koliki je početni uslov za C? Nije slobodan za biranje. On je jednak V-inu. Dakle, taj kondenzator se za svoj napon ne pita ništa. Dakle, njegov napon je definisan ovim V-inu. I onda se kao rezultat izvod V-ina pojavljuje negde u kolu. Pojavljuje se u izlaznom naponu.
Ovo je bio jedan deo priče, sad mi je bilo palo na pamet dok sam ovo pričao još nešto što treba da vam kažem za sistem jednačina stanja, ali mi sad da izlete iz glave. Dakle, algebarska degeneracija, to sam rekao. Sistem jednačina stanja, ne znam, valjda ću se setiti kasnije šta je drugo bilo. Prema tome, to je bilo sve za ovaj prvi dosadni čas. Gde smo na 49, 50.